Milan Tomić, 27 godina iz Kraljeva, momak koji nema mnogo iskustva, tako kaže njegova podrška. Sad ćemo da vidimo ko je to sve sa mnom ovde u backstage-u, ali komu je najbliži? Ja sam devojka. Devojka najbliža. Šta kaže devojka za svog momka? Kako peva? Savršeno. Ajde da vidimo jesi li u pravu. Sinoć nisi bila tu, da mi malo snage daš, da mi pružiš ruke te, da na njima umrem ja, o ne. Danas je kasno, ti idi svojim putem, a ja ću ostat sam. Hladne ruke, hladan sam, hladne usne svaki dan, samo to si dala ti, ti zbog koje živek ja, o ne, ne mogu više, ne mogu da te volim, odlazi sam. Nosi, nosi, nosi sve što si mi dala, ono malo toplih dana. A ona u vele ruže nek ti noža iskustvo da bude ovako na sceni? Malo je nastupao u Kosovskom Mitrovicu, tako na nastupima. Bravo, bravo! Dobro, šta ćemo... Igra za svoje društvo, da ne. Za društvo, za sve vas. Nisam čula, ti si Vuk? Sestričina. Lepo. A sada, Toše Proeski. Ono ko si noća smila, lagala da nisi bila s njima, ja to osetim. Promenio boju. Totalno. I ponovo su usne tvoje drhtale ko da se boje da ti ne oprostim. Zašto ti je to trebalo, zar nisi mogla ti priznati? Još ti usne umorne i sve što kažeš znam da nije. Još su ti suve cipele, na polju znam da kiša nije. Još su ti vreli obrazi, u oku sjajne prolazi. Još ti na licu piše čija si, samo moja nisi. Super, super, vi ste mu drugari, pretpostavljam, prijatelji, prijatelji, dobro? Ja se poznajemo baš dugo, zato me kažem. Jel da? Jel dobar za atmosferu? Odlično, da. Uvijek pravi kao što je atmosfera. Šta ste sve slavili? Rođendane? Rođendane, pa privatne žurke. Sve privatne žurke. Peva Stefan. Tako, naravno. U Kraljevu, naravno. Još ti usne, umorne, i sve što kažeš znam da nije. Još ti suve cipele, na polju znam da kiša nije. Još su ti vreli obrazi, u oku sjajne prolazi. Još ti na licu piše čija si. Piše čija si. Pa oni glumi dok peva. Pa to je to, to nam treba. Šta je rekao žiri? Tri glasa, evo mi četvrti, četvrti glas. O, deči. Bravo. Samo moja, molim vas. Violeta.
Čekaj. Šta je? Violeta, kuća stara. Da, izvolite. Da, ništa, molim te da će otiša. Predstavi se, dečko. Moje ime je Tomić Stefan, dolazim iz Kraljeva, imam 27 godina. Divno. Bravo, dobro. Stefan. Evo ovako. Pustite mu prvu pesmu, malo da pevaš za žiri, može? Ali u ovom svom fazonu, a, Mario? Drugačije ne umem. A da, malo, ajde, da. Ali i ponašanje, sve, sve isto. Sinoć nisi bila tu i da mi malo snage daš i da mi pružiš ruke te i da na njima umrem ja. O ne, danas je kasno, ti idi svojim putem, a ja ću ostat sam. I hladne ruke, hladan sam, i hladne usne svaki dan, jer samo to si dala ti, ti zbog koje živek ja. O ne, ne mogu više, ne mogu da te volim, odlazi sad. Nosi, nosi, nosi sve što si mi dala, to se zove faca, ljudi. Prava je faca. To je. Je publika koja ga je videla, oni su to odmah primetili, odmah su dali taj aplauz. Dajte mi, ne, čekaj, smo se predstavili, jesmo? Jesmo. Kraljeva. Stefan Tomić, 27 godina iz Kraljeva, dajte mi backstage. Dajte mi ove partizanovce crno-bele. Tako je Kraljevo. Sanja, ko je tu? Daj, odmah da čujemo. Kaže, društvo, nema žurke u Kraljevu bez Stefana. Sve Kraljevčane pitajte, evo šta kaže drug. Svaka čast, Stefane, opravdao si sva naša očekivanja. Samo tako je. A ko su devojke? Ko su devojke? Skini masku. Ja sam u sestričina. A ova što... Ja sam Stefanova devojka. Eto! To smo čekali, to smo čekali. Dobro, hvala puno. Stefane, vidi, imaš 1, 2, 3, 4 produkcija, jel ga želi? Želi ga, da. Da. Znači, ali sad ćemo malo i da diskutujemo. Maro, šta ti kažeš? Ja, ja sam čula da u tom njegovom potezu pevačkom i toj interpretaciji mora da ima i neki ludi pokret, da. Ispostavilo se da je to tako. Da. Tako da, zanimljiv kandidat, ne znam koliko je širok u smislu repertoara, ali jako zanimljiv. Pa širok da. Je, što znači čola, da. Pa... Toše, tu i promjena boje glasa bila što je fenomenalno i vrlo redko. U svakom slučaju pohvalno. Ali još kad smo imali i vizuelni doživljaj, odličan si, zaista. Dobro, Maro, ili ga želiš dalje, ne? Da. Da, Ceco, dalje, ne? Da, da. Šta kaže Đole? Ovako nešto ludo se ne propušta, nema šanse. Ali apsolutno da. Hvala. Da, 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 da. Ana, šta kaže Ana? Tako pozitivno se ne propušta. Tako je. Da. Da, Viki, pozitivno biće. Što ti je smetalo, misliš, što nisi dala glas? Pošto je Ceca dala glas, pa me čudi za tebe. Nije videla od medvediće. Mislim da baš ne... Tvoja konstatacija nije realna, jer ja ne dajem uvek glas kada je Ceca, tako da i ona ne znači da daje baš kada dam ja glas. Ma molim te, ne pa daj ne daj uvek glas. Znamo se, Viki. Ne, to nije istina. Znamo se, da, upravo to kažem. Ne pa daj na provokacije. A šta ti nije bilo lepo kod njega? Mislim, šta ti je smetno? S obzirom da si dao glas nekim pevačima koji su daleko slabiji od ovog dečka.
tanka. Ili ja mogu da kažem šta je? Možeš, izvoli. Probaj. O, Bože, dragi. Hvala, Viki. Kad sam te gledala i kad si pevao, to je totalno jedan drugi utisak. Doživlje. I kad imam i vizualno i ton i sliku, što bi se reklo. Ovako, dok sam te slušala, meni nešto nije bilo ubedljivo. Bilo mi je tanko, ali daleko od toga da je to loš. Da ti ne znaš da pevaš. Da, ti si jako dobar. Jeli, Stefan, pevaš tamo po Kraljevu, to klubovi, to sve? Ne baš toliko. Malo su drugari preterali, jel? Malo preterali, jel? Da, nisam ja baš toliko aktivan, ali s vremena na vreme. Šta radiš? Šta radiš? Studiram istoriju. Šta, studiraš istoriju? Da. Istoriju? Kad je bila bitka na Mohaču? Pa, dobro, nećemo sada... Da, dobro. Da se prozivamo. Ne, prosto... Nisam ja te pitan za kosovski boj, to znaš sigurno. Dobro, šta kaže Boske? Boske ti nije dao glas? 1389. godine. To je kosovski bač. Dobro, nisam tebe pitao. A, dobro. Ne, prosto ne bi bilo... Meni je on bio odličan, međutim, ja ne preferiram da se baviti šlagerima, tako da zato nisam glasao. A sad ćemo vidjeti gdje će otići i šta će izabrati dečko, ako mu budeš dao šansu. Vidjet ćemo. Ana? Ja sam se izjasnila, da. Da, da. Mili, što ti kažeš? Stefane, ta lakoća tih svojih fraza, pokreta, osmeha, ja jako bih volio da radimo zajedno. Mislim da se to samo može u tom pravcu razvijati sve jače i više i više. Znači, šta ti kažeš? Ti si ga gledala non stop. Samo Kraljevo može. Bravo, Stefan. Tako je, bravo. Hvala najlepše. A koga želi najviše od vas? Baš me to interesuje. Ja ga želim, meni je on Novi Isak. Tako je. Šta je on? Novi Isak. Tako mi djeluje, to je tako. Ja ću reći da sam ludake od uvek prepoznavao u najpozitivnijem smislu te reči i mislim da tačno znam kojim putem bih ga vodio. Pa neka izabere sam, šta? Neka izabere sam, mislim da bi to bilo fair i okej, ili je pevao drugi put. Koga želi, dečko, taj neko... Drugi put vizualno. Sam izabere. Pa vidi ko je to faca, vidi. Ja pitam, hoćeš ti... Sad izabere Stefan. Ja mislim da je Đorđe pravi. Bolje vi ćete to bolje. Ja. Pa izabere sam. Nemoj, kajaćeš se, veruj mi. Bolje budi, data ti je šansa koja se retko daje. Prema kome osjećaš ovaj... Da biraš sam. Da, izaberi sam. Ja prosto ne sunjam. Pa pusti, to su glupe priče, ja ne bih da uvredim. Bre, pucaj, data ti je šansa, kako čoveč? Čekaj, ja ću te smestiti negde, ne sekiraj se. Oj, ali si faca, majko mu, jo, kad pevaš, interesantan si onako. Da, ja bi tebe... Mili te želi puno, znaš. Ali Mili je dobio jednog dečka, onog plavušana u ovoj emisiji. Sa nula glasa. Đorđe. Da. Ideš kod Đoleta. Bravo, bravo. Ideš kod Đoleta. Hvala još. I mislim da će Đole iz tebe da izvuče najbolje što postoji. Bravo, majstore, i pozdravi celo društvo tamo. Stvarno su super bili i podržavali su te maksimalno. Pozdravi Kraljevo. Pozdravi Kraljevo, da. Ćao. Hvala najlepše. Ćao, živio.